Shut up, fool. Vediamo prima tutti i cooperatori, vediamo la posizione a presto. Scelgo la Dugave! Voilà. Thank you.
Bože! No, there are three assistants here. Sada pomagni se da vidim loptu. Može! Ne, ok, prvi. Ma to je to, ne, ne, ne. Tata, makni se, ne vidim loptu. Ne, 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 Nije bolj se oče, sve, izborili se, sve. A dobro, ok, slavu. A znao, moderiram na to sve, ali... A mi se ne sviđa neke stvari, pa znao. Mene bolje zopet u desu. Prigla se puno, puži, ja treći da... Bolje! Ne igra se puno. A dobro, ok. Ali ja sam... Ne, Slejan kuva! A ne, dobro, mirišim. A ja ću svoje argumente u taj... u prilogu. Jedno za argumente da Fibon nije napravila na stara. Sad su promijenili treći na pomoćinu, što je neka druga kuz. A znači da su promijenili na polo vreme, jedno da. Jer je pravo polo vreme, dobro, dobro pravo. Da, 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 Pa dobro, naravno, počio ću, ali ja ću popreći. Evo, dobro. Dobro, ok. Pa rekao sam, naravno, demokracija, ali ja ću vam igrat za ovo. Da. Da. Ali ima puno svojih ekipa, puno puno igrača. Korak, ne. Puno igrača. Nema niko, nije. Mogu stat. Odi mu jedan gol. Mogu stat. Moj.